sam mislila šta želim. Hoću tortu. Ona obavezno treba da bude okrugla. Čekam vaše varijante. Naravno, sad ću početi da sastavljam tortu. Potrebne su mi kore. Svaki sloj kore ću premazati velikom količinom fila. Također moja torta će imati puno slojeva. Na kraju stavljam lepu koru i to je to. Odlično. A sada uzimam najoštriji nož i pravimo torte oblik kruga. U ovo vreme mogu da popijem kafu. Uspelo je, ali to nije sve. Sad čekajte, sad ćete sve vidjeti. Uzimam sirup. Prvo ga treba probati. O da, baš je lep. Koristit ću 2 vrste sirupa. O da, divno. I još 2. Super. Zatvaram komadićem kore. A sada uzimam poslastičarske kese sa filom. O, baš je ukusan. Iscedit ću fil na tortu. Tako je. I napravit ću lep šareni uzorak. O da, izgleda baš lepo i sjajno. Ja sam oduševljen. Svaka mi čast. Hej, šta je ovo? Čokolada? Kome je isprljao baka? Pogledajte šta ste uradili. O, stvarno? Hajde da obrišem. O, baš mi je žao. Okej, neću da te diram. Onda ću nastaviti da kuvam. Uzet ću čokoladu, a nju treba istopiti. Tako je. Odlično. A nakon toga ću dodati malo meda. A med je mnogo sladak, a i zdrav u isto vrijeme. Sada sve to mešam. Oh, kakav miris. Oduševljena sam. Odakle se ovdje pojavilo toliko pčela? Odlazite, mrš! A vi mi smetate. Dobro, sad će vas prebiti. Hajde, sad ću da padnem. O, kakva je to galama? O, šef je pao. Pa dobro, dešava se. Nastavit ću da spremam moju tortu. Ispalo je super čokoladno žele. A njega treba sipati unutra torte. Tako je. Odlično. A dalje ću posuti tortu čokoladnim mrvicama. Nevjerovatno. Torta podsjeća na ogromnu bombonu. Divno. A čime je zauzet moj unuk? O, Martine, hajde da ti pomognem, ili? A baka uvek će da ti pomogne. Gledaj, otvorilo se. Hvala, bako. Probat ću žvaku. Ukusno. Hoću da iscedim u svoju tortu. O, baš lepa boje. Što? Nema više? Tog je baš malo. Dobro, sad ću uzeti hubabubu. Super. Obmotat ću celu tortu. Tako je. Super. Bako, vidi, ja sam uspeo. Bravo, mili. Sad čekajte me, ja sam sa vama. Hajde da pokažemo tortu malu Jennifer. Wow, a vi ste uradili baš to što sam ja htjela. Prvo ću probati ovu roza tortu. Sad ću je preseći. Da vidimo šta je unutra. To je roza žele. Sad ću probati. Izgleda da je to žvaka. Super! Sjajno! A sad ću probati samu tortu. I ona je baš lepa. Idemo dalje. Na redu je... O, čokoladna torta. A da vidimo šta je unutra. Wow! Ne mogu da verujem. To je tečna čokolada. Ja sam oduševljena. Jedva čekam da probam. Obožavam čokoladu. Ovo je tako ukusno. Meni se svidjelo. A šta još ima? Šta? Šarena torta? A šta je unutra? O da, tako sam i mislila. Šareno punjenje. Izgleda baš lepo. Sad ću probati.
Da, to je preukusno. Ne mogu da prestanem da jedem. Dakle, znate šta? Ja sam odlučila. Pobedio je šef, 100%. Ja nisam ni sumnjao da naša Jennifer ima dobar ukus. A sada sam toliko ogladnela da želim da pojedem pastu. Hajde, čekam vaše recepte, iznenadite me. Odlično, a meni već došla ideja. Uzet ću špagete. Oni su suviše dugi za moju šerpu. Slomit ću ih. Tako je, stavljam u vodu. Eto. O ne, šta sam i ja to upravo video? Nije mi dobro. Hoću što pre da zaboravim taj užas. Okej, počet ću da radim. Uzimam šejker. Unutra dodajem mleko, brašno i jaje. Zatim malo čokolade. A sada mešam to sve. Tako je. Odlično. Sada imam čokoladno testo. Treba napraviti pastu. Zato imam specijalni uređaj. Sa njim ću brzo napraviti čokoladne rezance. Bako, ne smetajte mi. Dakle, iscedit ću sve pravu šerpu sa vodom. Odlično. Sada čekam kada se sve skuva. Gotovo. Prebacujem sve u kantu i završio sam. Ha, ja imam nešto mnogo bolje. To su makarone. Stavit ću ih u kalup. Tako je. Preko stavljam mozzarelu. Odakle tolika galama? Martine, prestani. Daj mi taj čekić. Dalje treba da izgnječim paradajz u pire. Gnječim. Tako je. Napravila sam paradajz sos. I prelivam svoj jelo. Lepota. A zatim dodajem sir. Odlično. I šaljem svoju pitu u rernu. O, mili, šta to radiš? Pokušavam da izvučem špagete iz šerpe. Zalepile su se za dno. Jao, fuj, to je užasno. Šta da smislim? Tačno. Skuvat ću instant nudle. To će biti brzo i ukusno. Aha. I to je to. Gotovo. Jennifer, probaj. Ajoj, prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Probat ću prvo čokoladnu pastu. Ovdje su čak i čokoladni štapići. Nevjerovatno. Sad ću probati. Ova pasta je čokoladna. Sviđa mi se. A kakvi su štapići? Ekstra su. Ja volim čokoladu. Idemo dalje. A šta je ovo tako lepo? Pita od makarona. Zanimljivo. Sad ću probati. Oho, to je ukusno. A ništa slično ranije nisam jela. Svidalo mi se. A šta je još ostalo? Ovo je nešto čudno. Jesu li ovo instant nudle? Dobro, sad ću da probam. Možda će biti ukusno. Zanimljivo, ali pobedila je Baka. O da, pobeda je moja. Tako sam srećna. Hvala, mila. Sad mi napravite hot dog. Hajde, to je posljednji zadatak. Okej, ali moram malo da razmislim. Šta da spremim? Šefe, šta radite? Hej, to je moj čips. Martin, potrebno mi je samo pakovanje. Hvala. Unutra ću staviti mleveno meso. Dalje ću koristiti vatru za pripremu. A sada vadim ukusnu viršlu. Odlično. Zatim uzimam meku lepinju. Nju treba preseći. Sa tim će se snaći moja testera. Joj, šta radite? Dosta, neću da vam dam. Ajoj. Onda uzimajte, jer sam lepinju već isekao. Zatim ću staviti unutra ukusnu viršlu. Posuti sve krastavcima i prženim lukom. A sada prelivam sve kečapom i senfom. O da, kako dobro je spalo.
Svaka mi čast. Ojoj, ja sam ponovo sa vama. Sa mnom je sve u redu. Dakle, ajde da razvučemo testo. Na oklagiju ću sipati malo brašna i razvaljati testo. A sad ga treba iseći na trake. Uzet ću jednu traku i uviti viršlu u testo. Tako je. Stavljam sve viršle na pleh i šaljem u rernu. Eto, ostalo je malo sačekati. Bako, ja imam samo lepinju i nemam viršle. Hvala, bako. Mogu da napravim hot dog. Ups, viršla se slomila. Ništa neće uspeti. Što da smislim? A šta ako napravim slatki hot dog? To je genijalno. Dakle, uzet ću Twix. Napravit ću mu glavu, šapice. Od karamele ću napraviti uši i repić. Da, tako je. Odlično mi ide. Pogledajte kako slatko. To je čokoladni pas. Bravo. A vidi moje jelo. Bako, šta je sa tvojim hot dogovima? A šta nije u redu? Meni se sviđa. Poliću ih sosom i ukrasiti peršunom. Eto, to je to. A može da se proba. Prijatno, mala. Želim što pre da probam sve ovo. Počet ću sa najvećim. Probat ću. Ukusno. A šta je dalje? Ovo izgleda baš čudno. Ali dobro, probat ću. Peršun. Mrzim zelenilo. A šta još ima? Wow, kakav sladak čokoladni pas. Preslatko. Sad ću probati. Jako ukusno. Obožavam Twix. Martin, pobjeda je tvoje. Čestitam. To, ja sam pobedio. Hvala, sestro. Tako sam srećan. Joj, gde smo to mi? Plašim se. Bako, vidi. Ne bojte se, vi ste na svemirskom brodu. Dobrodošli u kulinarski izazov. U prvom krugu pripremite za mene tortu. Tortu? Dobro. Ako se ne varam, glavni zadatak je ređati kore i mazati svako od njih belim kremom. Tako će torta sigurno biti sočna. Tako je. Ali tog definitivno nije dovoljno. Dodat ću još bele čokolade. Moram je staviti u šerpu, nakon čega je rastopiti uz pomoć rukavice gvozdenog čoveka. Super, gotovo. Joj, kako vruće. Preliću ovom tečnom čokoladnom tortu, tako da na njoj ne ostane ni jedno prazno mesto. Ovo će biti jako dobro, Bako, vidi. Bravo, unuče. A ja ću koristiti običnu čokoladu. Ali naravno ne samo nju. Preko čokolade ide drugi plavi krem. Pogledaj kakva lepa boja. Jao, šta se dešava? Odakle su ove prskotine? Bako, izvinite, to je umetnost. Kakve veze ja imam s tim? Fuj, ukus je ružan. Dobro, smirite se, izvinio sam se. Dakle, osnova za tortu je gotova. A vreme je da je ukrasim. Imaću neobičnu belu tortu, nego tortu u obliku rakete. A mi smo u svemiru. Iseći ću ovakve crvene zubiće, tako im će posle stajati raketa. Točnije, iseći ću samo jedan, a posle ću ga klonirati uz pomoć ovog blastera. Ajoj, ne mogu da verujem. Gotovo. Ostaje samo da ih prikačim na raketu. Odlično. Nakon toga treba dodati prozor i dodatne trake. I obavezno treba astronaut. Bez njega nikako ne može. Pogledajte.
završio sam. Bako, šta radite? Šta će vam brokoli? Zato što želim da moja torta bude ne samo ukusna, već i zdrava. A brokoli je veoma zdravo povrće. Osim toga, ako ga pravilno zalepim za tortu, torta će ličiti na zemlju. Pogledajte. Oho, svi ste napravili tako cool torte. Moram i ja nešto da smislim. Tačno, Skittles. Samo ću rasporediti bombone oko torte. Ovako, odlično mi ide. Verujte, to će biti sjajno. U stvari ne, bit će još bolje ako dodam malo vode. O da, kakva lepota. Svaka mi čast. A nije loše. Šta radite tako dugo? A mi smo spremni. A vreme da izabereš pobednika. Wow! Sve torte izgledaju dobro. Počet ću verovatno sa najzanimljivije. Tortu u obliku rakete nisam još nigde videla. Baš bih voljela da pojedem ovog astronauta. Nije loš. Sad ću probati crvenu nogicu. Šta je bilo? Torta je pala, a nisam je ni probala. Pa dobro, trebali ste da je napravite stabilnijom. Sljedeće će biti bakina torta. Ideja je baš cool. Uj, ovaj ukus je užasan. Mrzim brokoli. Ko uopšte dodaje brokoli u tortu? Ostala je samo torta Quentina. Ona izgleda veoma dobro. Nadam se da me ukus neće razočarati. O, da, sjajno. Quentine, čestitam da pobedi. Što? Ja? Pa hvala ti. Cool. Ovog puta želim da popijem nešto ukusno. Napravite mi ukusan koktel. Naravno. Pokušat ću da ga učinim zdravim bez brokolija. Bako, tvoja čaša je vrlo mala. Pogledaj, ovako se to radi. Ma nemaš ti pojma šta su velike čaše. Gledaj ovo. Jao, bitan je ukus. Moj koktel će biti toliko ukusan da će Emily odmah zaboraviti na malu čašu. Dakle, prvo ću samljeti jagode u blenderu. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. Gotovo. Pogledajte kako ovo pire izgleda ukusno. Sipam to u čašu. Zatim idu kupine. Onda kiwi. I pomoranđe. Ukratko pretvorit ću sve voće u koktel. Tako je. A šta je ovo? Zmajevo voće. Nisam ga probala ranije, ali izgleda veoma privlačno. Biće mi kao ukras za čašu. Lepota. A ja ću napraviti svoj koktel od Fante. Ali ne od obične, već od plave. Mislim da će ovoj Fanti savršeno pristajati šećerna vuna. Samo je potrebno potopiti u čaši. Probat ću. O da, zanimljiv ukus. Ali to nije sve. Dakle, moram otopiti šećer, prethodno dodajući crvenu i plavu boju. A sada sve ovo treba dobro izmešati. Da, tako je. Boja je ekstra. Dalje ovim šećerom treba premazati polukružne kalupe. I posuti ih jestivim šljokicama. Pogledajte kako su lepe. Kada se šećer osuši, moći ću napraviti slatke i veoma lepe kuglice. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Stavit ću kišobran. I to je to.
Oho, baš originalno. Znači, ostao sam samo ja. Pa dobro. Sipat ću u čašu Sprite. Da. On će biti osnova za koktel. Moram malo probati. Sjajno. Nije ni čudo što svi toliko vole Sprite. Ali tog nije dovoljno. Sipat ću u tu čašu malo maslinovog ulja. Potrebno je ne za ukus, već za efekat koji ću napraviti uz pomoć pusketavih bombona. Obožavam ih. Pogledajte kako pucaju. Kako glasno. Hajde, odlazite u moju čašu. Wow, to izgleda moćno. Nikad to ne bih probala. Strašno. A ja već hoću barem nešto da probam. Naravno, mi smo spremni. Wow, kokteli izgledaju obećavajuće. Quentine, probat ću prvo tvoj. Kako si uspeo postići ovakav neobičan efekat? Jao, fuj, efekat je lep, ali ukus je užasan. Bako, a šta si ti spremila? Nije loše. Čak imam šta i da jedem. Veoma voćni koktel, svaka čast. Ali najviše me zanima šta je šef Jamie napravio. Kakve zanimljive kugle. Shvatila sam. Treba ih ubaciti u koktel. Wow, to izgleda jako cool. Ali pre nego ga probam, želim da se sve šećerne kuglice rastope u njemu. Dodat ću još 2. I promešati. Wow, kakva lepa boja. A vreme je da probam. O, da, to je neverovatno. Jamie, čestitam na pobedi. Konačno su primetili moj talenat. Šta će biti sada? Izgleda da ćemo morati nešto pršiti. Da, danas nisam doručkovala, tako da ne bih odbila jaja. To je lako. Čak ni ne možete da zamislite koliko sam jaja ispržio u svom životu. Ljuska mi ne treba. Fuj. Šta je ovo? Zašto ništa ne vidim? Gde sam ja? Bako, smiri se, to je samo ljuska. Da. Već sam se uplašila da neću moći da spremim jaja. Usput, moje jaje će biti tematska. Imam kalup u obliku rakete. Mislim da će to biti veoma simpatično. Plastični kalupi su dosadni. Druga stvar su jestivi. Naprimer, zašto ne iseći neki oblik iz hleba? Onda ga mogu ispržiti zajedno sa jajima. Moje jaje će biti u obliku glave čudovišta. A kao zube koristit ću beli luk. O da, ja sam genije. Ali to nije sve. Frizuru čudovištu ću nacrtati wasabijem. Kako zanimljivo. Šta je ovo? Bako, sklonite se. To je moja ideja. Ne zanima me tvoje jelo. A moje jaja su u obliku rakete. Sad ću je učiniti lepšom uz pomoć paradajz paste. Usput, pasta je u tubi, kao u svemiru. Ajoj, kako sam se umorio da mutim ova jaja. Nadam se da su već spremni za prženje. Mislim da je dovoljno. Nešto nedostaje. Izgleda dosadno. Tačno, dodat ću malo crvene i plave boje, koje su također kisele. O da. Joj, kako kiselo. Ali pogledajte kako se moje jaje promenila. I sam bih pojeo to. Ali tamo je ljuska, fuj. Emily, prijatno. Wow, sve je tako lepo. Sve osim Quentinovih jaja. Oni su sa ljuskom. Ne, to neću ni probati.
Da vidimo šta mi je spremio Jamie. To izgleda baš slatko. Zanimljivo. O ne, kako ljuto. Uj, mrzim Belilu. Moram brzo pojesti bakine jaja. Stvarno je dobro. A mislim da ću to pojesti do kraja. Bako, čestitam, ti si pobedila. Odlično jelo. O ja? Stvarno? Ha, to je super. Hvala, draga. Hvala svima, bilo je ukusno. A vreme je da se vratite kući. Ćao, ćao. Konačno smo kod kuće. O da, ja mogu nastaviti da kuvam. A ja da pletem. I ja imam mnogo posla. I Kija, eto ti. Šta naša mala Britney želi? Učesnici, tražim malo vaše pažnje. Wow, ovo je limunada. Hoćete moći? Naravno. Jao, ti tinejdžeri jedino znaju da igraju igrice na telefonima. Ja već pravim limunadu. Napravit ću citrusni sok od pomoranđe i grejpa. Jao, nešto nije u redu s ovom mašinom. Hajde, radi. Jao, pokvarila se. Nema veze. Jeste li ikada vidjeli bakine jake ruke? Sad ću uzeti veću čašu. Odlično. Iscedit ću pomoranđe golim rukama. Radim to mnogo bolje od bilo koje mašine. A gdje je još jedna pomoranđa? Evo je. To je moje. Cedim. Dobro, cedite. A ja ću se presvući u nešto udobnije. Da, to je već druga priča. Dobro, ja nisam samo šef, već i profesionalni barmen koji će napraviti maloj Britney najbolju limunadu u njenom životu. Odlično. Sada sve treba promešati. To mi je omiljeni deo. Obožavam da radim to. Gotovo. Sad ću preliti sve u čašu i ubaciti slamčicu. Hvatajte! Šefe, šta je to bilo? Mandy, trebala si da uhvatiš. Dobro, sljedeći put. Napravit ću ti novu limunadu. Iako, zašto mešati kad mogu napraviti lepu višeslojnu limunadu sa različitim slojevima i ukusima? Završni dodir. Savršeno. Da si samo vidjela kako me pogledao? Jesu svi već spremili limunade? A ja? Što ne bih samo naručila koktel za mlađu sestru? Odlično. Stigli su. Kako ste čudni? Hvala. Da, izgleda veoma dobro. Sad sam iscedila sve u ovoj sobi, a mogu opet postati dobra baka. Dodat ću malo voća u limunadu i promešati to sve. Eto, mislim da je ispalo prilično dobro. Britney, moraš da izabereš limunadu koja će ti se najviše svidjeti. Ti biraš pobednika. Kako je lijepa. Sad ću probati. To je veoma ukusno. Ali premalo. Što je ovo? Ova veličina mi odgovara. Sad ću to preliti u čašu i probati. Izgleda baš dobro. Wow, kako osvežava. Šta je ovo? Koktel iz mleka? Cool, sad ću probati. Ups, nešto nije u redu.
Oho, šta se dogodilo? Gde je Britney? Izgleda da je koktel od Mandy bio stvarno ekstra. Britney, kako si? Je li sve u redu? Možda sada nije pravi trenutak, ali moraš da izabereš pobednika. Baka je pobedila? Jao, drago mi je. Mala Britney još nije sita. Šta još želiš? Pokaži nam. O, pizza? Wow. To nije teško. Uradit ću to. Ali to nije zdravo. Volim i ja picu. Za početak ću napraviti testo. Sipat ću brašno, razbiti jaje i dodati mlijeko. Promešat ću sve rukama. To je kao ligavac. Cool. Joj, dakle, testo je spalo dobro, a sada moram malo da se transformišem da bih pripremila pravu picu. Gledajte, ja sam ninja kornjača. Sad ću te prebiti testo. Eto ti. Eto. Ups. Bako, jesi li dobro? Izvini, molim te. Mandy, daj mi svoje igračke. Ne znaš mirno da se igraš? Dobro, Bako. Sad ću rukama razvaljati testo. Pažljivo. U stvari, imam još jedan kostim. Sad ću pokazati kako znam da rukujem okladijom. Gledajte. Idemo. O da, odlično. A sad ću baciti testo u vis i uhvatiti. Hvatam. Ups, Bako, nisam namerno. Mandy, možeš li da kuvaš kao dete? Šta ti je? Izvini, ali znam šta će mi sada pomoći. Mač. Sad ću seći kao Leonardo. Ja! Ovaj put sam spremna. Bako, baš si pametna. Ja se neću zaustaviti. To je to. Pogledajte kako sam savršeno isekla. Hvala, maču. Ali sada moram da pređem na Rafaela. Sad ću sve lepo uraditi. Stavit ću punjenje na mesto. Pažljivo da se ne umažem. Odlično mi ide. Tako sam kreativna. Ekstra. Dobro, vreme za punjenje. Ej, šta je ovo? Zaglavila sam se. U pomoć. Savršena pizza od ninja kornjače odlazi u rernu. Spremaj se, najbolja pizza na svetu. A sada mogu da se igram. Mandy me neće spasiti. Pa dobro, izaći ću sama. To nije ništa za mene. Hvala roditeljima na čvrstim zubima. Odlično, a sada druga. Ruke su slobodne, dakle mogu nastaviti da pravim savršenu picu. U sredini ću napraviti dubljenje za sir. Okolo ću premazati sos i dodati paradajz i šunku. Došlo je vreme da stavim sir u sredinu, a sada treba to sve ispeći. Tako je. O, šta je tamo? Je li gotova pizza? Kako je vruća! Joj, vruće! Kakva lepota! Samo da je ne pojedem sama. Joj, svi su već završili, a ja zaostajem. Treba se ubrzati. Mislim da je ispalo lepo, ali ja ne bih bila baka da ne dodam svoje omiljeno povrće. Britney će ih pojesti, a neće ni primetiti. Ostalo je samo da se ispeče. Mogu malo da odspavam. Joj, pizza je već spremna. Odlično, sad ću je izvaditi. Ja sam završila. Mandy, i tvoja pizza je veoma lepa. Pošto su svi spremni, hajde da probamo vaša jela. Sve pizze su veoma lepe, ali koju prvo probati? Prva pizza će biti pizza od šefa. Ovdje je topljeni sir, obožavam ga.
Oduševljena sam. A šta još ima? O, bakina pizza. Nije loše. Sviđa mi se. O, šta je ovo? Brokoli? Ne podnosim ga. Fuj, ne, neću to više jesti. Wow, kakva cool pizza. Ali kako pojesti ovakav ogroman komad? O, znam, savit ću ga ovako. Da, tako je bolje. Wow, ovo je najbolja pizza od svih. Mandy, čestitam, pobedila si. Možeš biti ponosna. Šta je ovoga puta Britney pripremila za vas? Wow, Britney želi slatke palačinke. To je lak zadatak. Mandy, imaš li neki problem? Baka i šef ne sumnje u sebe. Sad ću spremiti najbolje palačinke u njenom životu. Treba mi brašno i 2 jaja. Sada malo mleka i umutit ću to sve mikserom. Moram dobiti testo bez grudvica, to je veoma važno. Prebacit ću polovinu testa u činiju i dodati malo boje u jedno od njih. Opet treba sve to promešati. Moje palačinke će biti crvene. A šta sada? Tačno. Prebacit ću sve u poslastičarsku kesu. Crveno testo u jednu kesu, a obično testo u drugu kesu. A sada mogu ispeći palačinke. Napravit ću 2 obične palačinke i 2 crvene. Gotovo. Prebacujem na tanjir. Miris je predivan. A ja sam upravo napravila testo. To je baš ono testo koje mi je majka nekad pravila. Odlično. Sipam ga na tiganj. O, divna palačinka. Napravit ću gomilu. Odlično. A šta sada? O, tačno. A malo domaćeg meda neće škoditi. Ojo. Slijepo je lapčela. Cicija. Pa dobro, onda ću ga sama nabaviti. Sad ću doći. Ćao, moje prugaste devojčice. Može li malo meda? Ma dajte, imate ga mnogo. Vratila sam se. Donela sam sveži med i svoje prugaste prijatelje. Nemojte se bojati. Palačinka sa medom, šta može biti bolje? Prelepo. Gde su svi? Joj, jesu zbog meda toliko besni? Evo, držite. Evo vaš med. Odlično. Sada mogu da se vratim u običan izgled. Skuvala sam se. Ja se jako plašim pčela. O ne! Moja palačinka gori. Ali, kako je to moguće? Bakine pčele su krive za sve. Kako sad da je odlepim? Treba nešto smisliti. Tačno! Imam svež hleb. Hleb se također priprema od testa, kao i palačinke. Sad ću iseći okrugli oblik, da sestra Britney sigurno ne primeti da je to hleb. Tako je. To nije baš lepo. Dobro, sad ću to popraviti. Imala sam par slatkiša u džepu. O da, evo ih. Dakle, stavit ću bombone između slojeva. I preklapam. Jo, nešto neće. Hajde, lepite se. Dobro, onda ću vas zalepiti lepkom. A vidjet ćete vi meni. Eto, sad se sve zalepilo. Pa dobro, može da prođe.
Meni za moje palačinke treba roze Nutella. Ona najbolje ide uz palačinke. Pravim sloj roze Nutelle i sloj Nutella od vanile. Sve lepim i dobijam divne palačinke. Šta može biti bolje? U stvari, bolje dodati više Nutelle. Da, tako je mnogo lepše. Gotovo. Odlično, mala Britney će sada sve probati. Britney, probaj i reci nam šta ti se najviše sviđa. Ove palačinke izgledaju veoma čudno. A šta je unutra? Smrdi strašno. Neću to probati. Ali ovo izgleda odlično. O da, obožavam domaći med. Kakav miris. A ukus je još bolji. Oduševljena sam. Wow! O, šta je ovo? Joj, kako slatko. Palačinke za pravu Barbie. Izgleda divno. Jao, oduševljena sam. To je čarobno. Šef, ti pobeđuješ. Wow, šefe, čestitam. A ostali, nemojte brinuti. Vidimo se uskoro. Oho, šta je to kod Vivian? Podsjeća na čokoladni ruž. Miriše sigurno ukusno. A kod majke? Također čokoladni ruž, ali mnogo veći. Brutalno. A kod Janice je ogroman ruž. To će sigurno biti mnogo ukusno, ali Vivian počinje. Vrlo rado, hajde, gledajte. Sad ću da namažem usne. Pa, je li lepo ispalo? Mislim da je super. Ja sam tako lepa. A sad ću završiti i pokazati vam. Kako vam se čini, jeli? Hvatajte moj slatki poljubac. To izgleda čudno. Šta si rekao? A vi ništa ne razumete u šminkanju? To je baš ukusno. Hoću da pojedem sve do kraja. O, da. Dakle, ja sam završila, a to znači da je došao red na majka. Hajde, probaj svoj ruž. Super, taman sam ogladnio. Vivian, šta je? Pa ne, ja neću da šminkam usne, nema šanse. Imam bolju ideju. Hoću da rastopim ovaj čokoladni ruž. Zato ću koristiti fen. O da, odlično mi ide. Super. A sada mogu da popijem sve ovo. Da, to je nevjerovatno. Mnogo je ukusno. Obožavam čokoladu. I obavezno treba polizati tanjir. Eto, završio sam. Jel da? Super, znači sad imamo red. O ne, nemoj. Ja neću da se ova lepota rastopi. Poješću ovako. Dakle, probat ću pače. Oho, to je zaista mnogo ukusno. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću da otkinem jedan komad. Super, uspelo je. Ja nikada nisam jela toliko čokolade. A ovdje su još i moje omiljene bombone M&M's. Bukvalno ih obožavam. Drugari, nadam se da to nisam. Jako sam oduševljena. Ideja. Sad ću izmrviti ovu čokoladu. Da. A zatim ću koristiti lifehack majka i rastopiti je uz pomoć fena. O, da. Sve se topi. Ekstra. Gledajte. Sada imam litre tečne čokolade. Ali to još nije sve. Ukrasit ću sve šlagom. I ubaciti slamčicu. Kakav miris. Treba što pre probati ovaj koktel. Fantastično. Ne treba mi slamčica. Piću sve ovako. Najbolji desert na svetu. Hej, šta radite? To je moje. Ne može. Sama ću sve da pojedem. Wow, pa to je mali aparat sa bombonama. Kao da je za lutke. Slatko.
A šta je dobila Janice? Ona ima aparat srednje veličine. Sjajno. Tamo je mnogo više bombona. A Mike je dobio najveći aparat. Tamo su i Skittles i Maltesers. Ekstra. Dakle, Vivian, počinje. Dobro. Sad ću pokušati da izvadim bombonu odavde, ali koji da izaberem? Tačno, hoću sve odjednom. Da, uspela sam. Sad ću probati. Divno. Sviđa mi se. Hoću da pojedem sve što imam. To je pravi užitak, blago meni. Eto, nisam se najela, ali Mike ima ogroman aparat sa bombonama. Pozajmit ću od njega par komada, neće ni primetiti. Hej, naravno da hoću. Skloni svoje ruke od mog aparata. Janice, drugarice. Ne, Vivian, čak ni ne pokušavaj. Sad je moj red. Sama ću da pojedem sve. Čudno. Nešto neće. Da li se aparat pokvario? Šta da radim? Treba nešto smisliti. Tačno! Da, Janice je kod nas majstor za sve. Ona će se sigurno snaći sa tim aparatom. Sad će sve popraviti. Kako je brzo ispunila zadatak. Janice, svaka čast. Ovo je tvoja nagrada, uživaj slobodno. Ovo je mnogo ukusno. Čim više jedem, postaje mi sve ukusnije. To je to. Zadovoljna sam. Mike, šta čekaš? Sad ti. Da, tačno. Ali kako da izvadim bombone? Hvala na ključu za odvrtanje, Janice. Zašto neće? Dobro, onda ću ga razbiti. Ne, ni to ne uspeva. Dobro, neću se predati. Imam čekić. Šta? Ni čekić ne pomaže. Dobro, onda motorna testera. Hajde. Šta da radim? Tačno. Dinamit. Aparat to sigurno neće izdržati. Vivian, pridrži, moram da zapalim dinamit. Treba mi šibica. A sada palim. Da, ostalo je sačekati. Ali može da eksplodira u mojim rukama. Ne, Mike, uzmi to. Društvo, čuvajte se. Dinamit će uskoro eksplodirati. A gde je odleteo? Wow, ljudi! Na vas pada kiša od bombona. Uspeli ste da raznesete aparat. Sada imate gomilu bombona. Hajde, navalite, to je super. Wow, ekstra! Ja sam u raju. Da, ne mogu da verujem. Devojke, poslužite se, ja častim. Šta ste dobili ovog puta? Pa to je čips. On je sa ukusom jagode, jel da? Slatko. A Janice ima malu porciju. A Vivian srednje pakovanje. A Mike je opet imao najviše sreće. Dobio je ogromno pakovanje. Jeste nekad vidjeli tako nešto? Dakle, hajde da počnemo. Janice je prva. Hajde, da vidimo šta je unutra. Ne, samo jedan čips. I kako ja time treba da se najedem, jeli? Pa dobro, to nije loše. Završila sam. Ko je sljedeći? Hej, Janice, pazi malo. Dobro, nemam vremena da se raspravljam s tobom. Vreme je da probam svoj čips. Probat ću. To je baš ukusno. Čips od jagode je nešto novo. Meni je došla genijalna ideja. Mogu sipati na čips šlag, jer ja obožavam kombinaciju šlaga i jagoda. Smislila sam još nešto. Da, sipat ću šlag direktno u pakovanje. Tako je. Zatim ću dobro sve potresti da se promeša. Sve sam prosula. Ne, Mike, stani. Ti ne možeš. Ovo je sve samo za mene. Poješću sve pravo sa stola. Baš me briga. Kakav užas. Ona ne zna šta su maniri. Našao sam šlag, Vivian. Sad ću ga probati zajedno sa svojim čipsom. Eto, ona je sve potrošila. Dobro, nema veze, onda ću samo jesti čips. Prvi put jedem čips sa ukusom jagoda. Ovo je ukusno. Želim još. Sve sam prosuo.
Devojke, mirno! To je samo moje! Ne dirajte! Opa, sada imate Nutellu. Zanimljivo, ljubičastu Nutellu još sigurno niko nije jeo. A Mike je dobio najmanju porciju. A Vivian ima srednju. A Janice je dobila ogromno pakovanje. Toga će biti dovoljno za nekoliko godina unaprijed. Ja ću da probam. Ne stani, ja sam prvi, jer sam ja dobio najmanju teglicu. I ješću kašikom. Ne ulazi. Dobro, nije problem, ja imam manju kašiku. Da, sad ću da probam, jedva čekam. Izgleda ekstra. Wow, a ukus je još bolji. Sviđa mi se. Mike tako privlačno jede da je svako ogladneo gledajući to. Ali sreća nije trajala dugo, jer je teglica bila tako mala da se Nutella baš brzo završila. Znači, red je na Vivian da proba svoju Nutellu. Da, i ja ću jesti kašikom. Uzet ću odmah više. Nešto nije u redu. Ne mogu da izvučem kašiku. Kako to? Hajde! Ups. Kako boli, šta je to bilo? Vivian, jesi ti bacila teglu u mene? Kako si smela? Izvini, Janice, ja nisam namerno. Hoćeš? Ne moraš, dobro? Znači, ja ću više dobiti. Okej, probat ću opet. O, da, divno. Ovo uopšte ne liči na klasičnu Nutellu, ali sviđa mi se. Šta se dešava? Pomažem ti da obrišeš Nutellu sa usta. Tako mnogo bolje. Hajde, Jenny, sad ti. Čekaj, hajde da ti pomognem. Ja sam ipak muškarac. Eto, izvoli. Ja sam pripremila ogromnu kašiku za svoju ogromnu porciju. Sad ću probati. O, da. Drugari, bili ste u pravu. To je mnogo ukusno. Neću nigde da žurim. Hoću da uživam u svakom trenutku. Čekajte, a gdje je moja kašika? Gdje je nestala? Našla sam je. Ne, to nije to. Dakle se klešta tamo. Konačno. Evo je moja kašika. Bravo, svaka čast. Ja sam se tako umorila dok sam je tražila. Ja sam sva u Nutelli. Još i ruka. Janice, ne brini. Tvoj prijatelj će ti rado pomoći da rešiš taj problem. Hajde da počnemo od pice. Dugo je nisam jeo. Pizza? To je lako. Biće urađeno. Ema, a šta ti radiš? Kako šta, pravim testo za picu. Ja sam pravi kuvar, tako da moram da imam najlepše testo. Baka i kuvar Ema će napraviti obične pice. Ja ću onda spremiti nešto originalno. Naprimjer, slatku picu. Testo ću napraviti od zmrvljenog Oreo i Nutelle. To čak i zvuči mnogo ukusno. Jela bih ovo testo bez ičega. Rose, zar ne znaš da je za testo potreban krompir? Napravit ću prvu na svetu krompirnu picu. Sigurna sam da će se mom unuku svidjeti. Da, i ja bih rado pojela takvu picu. Pogledajte kako je lepa. A Rose sprema veoma štetnu picu. Nije zdravo jesti toliko slatkog. Umjesto slatkiše bolje koristiti povrće. Naprimjer, krastavac. Također se može dodati šargarepa i paradajz. Ni malo sira neće škoditi. To je sve divno, ali najvažniji sastojak za picu je kobasica. A još ću dodati slatku papriku i pečurke. Tako će mi pizza sigurno biti sočna. To je to, vreme je da se pizza ispeče. Zato ću je preliti posebnom tečnošću. Šta ona radi? To je vrlo čudno. Nemate vi pojma. To je najbolji način za pravljenje pice. Tako će biti savršeno pečena.
Izgleda da sam malo preterala. O ne, moja pizza. Možda je još mogu spasiti. Bitno je da je ugasim. Prvi put mi se to desilo. Kakav je to ugalj? Ema, ti si kuvar. Kako se to moglo dogoditi? Ne, to sigurno ne valja. Idemo dalje. Bako, tvoja pizza izgleda veoma privlačno. Ali miris mi se ne sviđa. Nadam se da je ipak ukusna. Fuj, ne. Uvek si voleo sve što spremam za tebe. Ostao je posljednji kandidat. Nadam se da me bar slatka pizza neće razočarati. Rose, to je nevjerovatno. Super. Stvarno, trudila sam se. To, pobedila sam. Ovaj put želim takav medenjak. Lako. To ne znam da pravim. Niko ne pravi tako ukusne medenjake kao baka. Dakle, devojke, budite spremni za poraz. Znam napamet recept za najbolje medenjake. Tako da ću brzo završiti to. Opći! Jao, i to se dešava. Oho, baka je skoro završila. Moram i ja da požurim. A mleko, brašno? Mislim da se testo može napraviti direktno u kese od brašna. Rose, to još nikad nisam videla. Bako, pa gledaj onda. Ostaje samo da ga stavimo u mikrotalasno da se stvrdne. Onda će moj medenjak biti skoro spreman. Samo što mi se ne sviđa njegov oblik. Kako vi pravite čoveka od testa? Vrlo jednostavno. Za to postoji specijalni kalup. Uz njegovu pomoć mogu napraviti puno ukusnih medenjaka. Svako može napraviti džumbirka, a ja sam napravila ringišpil. A kod mene je ispala ova palačinka. Ne znam ni kako da ti pomognem. Ja imam svojih briga. Moram obojiti svoj ringišpil da bi izgledao lepo i privlačno. Koristit ću svoje omiljene boje glazure. Dakle, to neće biti samo lepo, već i jako ukusno. To je to. Kod mene je sve spremno. O, kakvo je to čudovište. Zašto čudovište? Mislim da imam baš slatkog džumbirka. Skloni ga od mene, odvratan je. Devojke, prestanite da se svađate. Ted, a vreme je da izabereš pobednika. Oho, Ema je napravila za mene ceo ringišpil. Oho, nije samo lep, već i mnogo ukusan. O, bako, i ti imaš dobre medenjake. A šta to leži na trećem tanjiru? To uopšte ne izaziva apetit. Ali možda je ipak ukusno. Ne, Rose, izvini, ali to ne valja. U ovoj rundi pobeđuje baka i Ema imaju jednako ukusna jela. Ali Ema je napravila ceo ringišpil, dakle ona pobeđuje. To, znala sam da ću pobediti. Ali da budem iskren, taj ringišpil mi uopšte nije potreban. Samo želim da ga što pre pojedem. Jeste li spremni? Iznenadite me ukusnom pastom. To mogu. Šta je to? Špagete? Ne podnosim ih. Mnogo bolje koristiti makarone u obliku brojeva. To nije samo ukusno, već i zabavno. Uz pomoć povrća obojit ću u različite boje. Tako će moje jelo biti ukusno, zdravo i naravno veoma lepo. Tedu će se sigurno dopasti. To su sve gluposti. Ovo je povrće iz prodavnice, užasne špagete, sve moram raditi sama. Špagete ću spremiti sama. Od pravog brašna, domaćih jaja, hvala draga, i svežeg mleka.
Draga krava, prestani da me juriš. Stvarno mi treba mleko. I naravno ne smemo zaboraviti na sir. Također mi je potrebna ova fontana. Nadam se da vam neće smetati ako je pozajmim. Sad mogu početi da kuvam. Zašto sve tako komplikuje? Jer želim da napravim najukusnije jelo za Teda. Zato moram dati sve od sebe. Testo treba dobro razvaljati, a zatim provući ga kroz specijalni uređaj. Onda ću dobiti tanke špagete. To je baš cool, ali ja imam bolju ideju. Ted jako voli žele bombone, tako da ću spremiti za njega žele pastu. Samo treba rastopiti bombone i uz pomoć slamčice i frižidera pretvoriti dobijanu masu u slatke špagete. To je to, žele se stvrdnulo, sad ga treba izvaditi iz slamčica. O da, takvu pastu bih i sama rado pojela. Bako, jesu to hobotnice od višla? Kako slatko. Hvala, trudila sam se. A šta je kod mene? Eto, kako vam se sviđa moja mašina od špageta? U njoj se nalazi puno sira. Ted će biti oduševljen. Genijalno, bravo. Usput, vreme da saznamo šta Ted misli o našim jelima. Zanimljivo. Najviše želim da probam ovu divnu pastu. Emma, to je zaista genijalna ideja, bravo. Samo što ova fontana nešto drhti. Nadam se da neće eksplodirati. Jau, ne, takva pasta definitivno ne može pobediti. Opekao sam se i još sam sav prljav. Nadam se da taj sir, barem slatke špagete, nije pokvario. Fuj, i tu je sir stigao. Sad ni ovo jelo ne može da pobedi. Ostalo je samo bakino jelo. O da, bako, to je mnogo ukusno. I baš slatko. Volim te. Što? Ja? Hvala, unuče. Baš mi je drago. Ovaj put želim Pikachu. Sami odlučite šta ćete da spremate. Nadam se da ćete uspeti. Naravno, koristit ću žele trake. Od njih ću napraviti slatku i veoma lepu palačinku. Treba ih samo razvaljati uz pomoć limenke kole. A kolu mogu popiti. Prelepo. Bako, Ema, šta vi čekate? Jao, odakle početi? Šta da radim? A znam, imam jednu ideju. Prvo treba skuvati malo pirinča. Treba dodati sol, biber, a zatim dodati koro od luka. Onda će pirinač postati žut. Ema, šta ti radiš? Šta vas briga? Samo pravim najukusniju tortu u obliku Pikachu. Dobila sam pravu boju, ostalo je samo oblikovati tortu. Pazi, sve leti pravo u mene. Izvinjavam se, kad stvaram ne primećujem ništa oko sebe. I kod mene je spao lep Pikachu. Pogledajte kakva slatka njuška. Kod mene je spreman pirinač. A Luga je obojio u pravu boju. Sad je vreme da ga oblikujem u ovog Pikachu. Napravit ću mu njušku od paradajza i maslina. I dodat ću malo sosa. Bako, vidiš šta je Ema napravila? Mogu vam reći da sam napravila svoje najbolje jelo u ovom challenge-u. Ova torta izgleda fantastično. Kakav užas. O ne! Toliko dugo sam pravila to. Zašto mi takva kazna? To nije fair. Ema, verujem da je to bilo nešto lepo. Pa čak i ukusno, ali sada ova torta izgleda užasno.
Da vidimo šta je baka spremila. Ovaj pirinač miriše veoma čudno. Ni ukus, ni nešto. Žao mi je, bako, ali ovaj put mi se uopšte nije svidelo tvoje jelo. Kako to? A sad ću probati pikaću od Rose. Oho, neverovatno. Rose, pobedila si. O da, drago mi je što ti se svidelo. Trudila sam se. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gde je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkule i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun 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 Sagur. Dakle, sastavit ću tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Ja, dobro. Gledaj, napravi jelo u obliku liri-li, lari-la. Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čizmice. Gotovo. Samo što se bode. O, Alice, jesi napravila tortu? Da, je li liči? To je baš on sa slike. Dodat ću noge i ruke. Tung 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 sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. Zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto, Trallallero trallallà. to baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? Liri li To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoću trallallà. što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. A da li se to može jesti? Joj, još se mi prst ubola. Izvini, Tiffany. Nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno. Šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta to radite? Ja sam odlučio da napravim tortu od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo. Pa, ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo je samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo je samo dodati slovo S.
Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti? Isključio se. O ne, a moja perika, gde nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je iseći. Da, tako je. A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično. A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno. Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! Pa to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. Nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? Nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O da, to je moja već druga pobeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Boš sam gladna. Sve jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično. Vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo je samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo je samo iseći i servirati. Ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve samelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. Sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno.
Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba Buba i razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil, evo ga. I scedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i Njord bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte, napravila sam ogromni slatki suši. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Okej, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. A šta je ovdje? Je li to rolno od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej, Šta? Zar još niste shvatili? Alice, pobeda je tvoja. To, hvala. To je moja prva pobjeda. Super.